Ja se ne bih složila da ta rezolucija nikad oštrija. Mi smo imali mnogo gore rezolucije Evropskog parlamenta. Da svaka ona u kojoj se pominjalo to da Srbija mora da prizna nezavisno Kosovo su meni oštrije i mnogo više neprihvatljive rezolucije Evropskog parlamenta. Ovde mi se nije svidelo mnoštvo stvari. Ne može Evropski parlament da se bavi tračevima. Ako su došli do toga da se bave tračevima, onda to zaista, rekla bih, nije kredibilno za Evropski parlament. Ono što je meni zanimljivo, a što vidim da nikako ne pominju ovi tajkunski blokaderski mediji, za ovu rezoluciju poredite broj glasova za prethodnu vanrednu rezoluciju koju je usvajao Evropski parlament. Tada je protiv rezolucije bilo samo, ako se ne varam, 53 poslanika Evropskog parlamenta. Glasalo je protiv ove rezolucije danas 103 poslanika Evropskog parlamenta. Dakle, oni su uspeli da dođu takvom politikom koja je nekredibilna, neracionalna, apsolutno jednostrana, protiv Srbije. Oni su uspeli da podignu broj evroparlamentaraca koji nisu uzdržani, nego glasaju protiv rezolucije sa 53 na 103 koliko ih je glasalo danas protiv ovakve rezolucije. Ja smatram da je to jako dobro i da je to jako pozitivan signal evroparlamentaraca prema Srbiji. Duplirao se čak i broj evroparlamentaraca koji su bili uzdržani, a smanjio se broj evroparlamentaraca koji je glasao za rezoluciju. To pokazuje u stvari potpuno drugačiju sliku nego koju oni žele da predstave.